Dragi gledalci, dobroveče. Još je Oscar Wilde rekao da ne postoji stvar na svetu nalik na predanost udate žene i da to ni jedan neoženjeni muškarac ne može da shvati. Danas u emisiji Venčanje od A do Da pričamo sa našom uspešnom rediteljkom Sanjom Beštić-Berisavac, koja je dokazala da zaista vredi verovati u bajke i u one naizgled neverovatne filmske ljubavi. Udobno se smestite, počinjemo! U nastavku emisije Sanja se prisjeća neverovatno emotivne veritbe. Otkriva nam kako je uspela da organizuje svadbu iz 7000 km udaljenog Njujorka i otkud Beat Street kao specijalno muzičko iznenađenje na venčanju. Saznajemo koje su prednosti takozvane engleske burme i kako da najlakše uskladite celokupnu dekoraciju na vašem venčanju. Beograđanka koja već godinama živi na njujorškoj adresi i advokat Vladimir Berisavac sudbonosno da izgovorili su posle nekoliko godina zabavljanja, turbulentne veze na relaciji Beograd-Njujork i godinu dana vereničkog života u Americi. Za ovo dvoje ljudi sudbina kao da je od uvek imala ozbiljne planove. Tako da se meni definitivno desilo naše upoznavanje kad sam se najmanje nadala u životu, jer sam potpuno iz nekih privatnih razloga i hitno došla u Beograd i uopšte nisam bila raspoložena ni za kakve izlaske, niti za bilo kakva druženja, ali moji najbolji prijatelji su u tom momentu stvarno želeli da učine što lepo za mene, izvele su me u grad, gde sam ja na silu Božju izašla u grad i kao nije mi bilo ni do muzike ni do provoda. I negde sam htjela samo da ih ispoštujem i da baš ne odem za 10-15 minuta, nego ajde kao da se nateram da tu provedem neko vreme. I naravno kad tako nestrpljivo sam čekala da odem, onako sam bazala pogledom po klubu šta se dešava, ko je gde, i videla sam mog današnjeg supruga bukvalno se pareo pored nas. I u momentu bi sve prošlo kroz glavu, mnogo mi se kockice uklopilo i samo sam poslala konobara za njegov sto i rekla, pitaj tog dečka šta pije ceo sto, šaljem piće, u znak zahvalnosti. I baš sam napomenula znak zahvalnosti zato što mi je bilo bitno da ne ispadne da se ja nešto udvaram i šaljem piće zbog toga, jer nije moj stil nikako. A u tom momentu mi je mnogo toga značilo i neke su se kockice meni lično uklopile. Naravno, on je bio užasno zbunjen, piće je bilo i previše, nije hteo da prihvati, nego je došao i prosto pitao na čemu se zahvaljuješ. Jer zna da se ne poznajemo, nikada se zvanično nismo upoznali. Jeste bio filmski moment, jer kad vam u dva ujutru neko pošalje piće i zahvaljujem se nečemu, ne znam čemu, negdje dobija sve te iskrice klasika nekog. Naravno, od toga svega nisam bila svesna u momentu. I samo sam mu spontano odgovorila, pa kao, znaš, pre tačno 17 godina tvoj otac i moj majci spasio život. I sad najmanje što mogu da uradim jeste da pošaljem jedno piće. Pogotovo u tom momentu mi je mama bila dijagnostikovana sa teškom bolesti i prolazili smo kroz jedan novi moment u životu koji je užasno težak za celu porodicu. I nekako kad sam njega videla, videla sam kao neko svetlo na kraju tunela. Jer znam da je njegov tata toliko radio za nas u tom momentu i bilo 17 godina. Za mene je bilo 17 godina više sa mojom mamom. I značilo mi je sve na svetu što sam ga videla i prosto sam htela zbog njegovog oca da mu se zahvalim. Naravno, on kad je to čuo bio užasno ponosan, njegov tata je jedan od najboljih neurohirurga stare Jugoslavije i mnogim ljudima je spasao život. Mi smo bili srećni da je moja mama jedna od njih. I negde naše poznanstvo počelo tako. Naravno, onda je to usledilo neke Facebook poruke, čisto najkulturnije moguće kao prijateljski. Možda eto da popijemo kafu da se ipak tako odužim. I jesmo nakon nekog vremena popili kafu, ispričali se. Prosto je bilo neverovatno da se tu hiljadu nekih stvari prožilo kroz naše živote u tih 17 godina, mi toga nismo bili svesni. Tehnomanija
kompanija ove godine proslavlja svoj 18. rođendan i cela godina biće u znaku tog velikog jubileja. Iz Tehnomanije tim povodom najavljeno je puno lepih iznenađenja za kupce tokom cele godine, a otvaranje nove radnje je tek početak. Nova Tehnomanijina prodavnica otvorena je na atraktivnoj lokaciji na Novom Beogradu preko puta tržnog centra Delta City, a prostire se na više od 1500 kvadratnih metara u objektu na dva nivoa sa više od 50 obezbeđenih parking mesta. U najvećoj Tehnomanija prodavnici očekuje vas odlična ponuda najkvalitetnijih brendova tehnike, kao i novi inovativni načini prezentacije proizvoda kupcima. U ekskluzivnoj ponudi biće predstavljeno više od 50 brendova bele tehnike, 180 brendova iz grupe IT proizvoda, više od 70 brendova malih kućnih aparata, preko 50 brendova telefona i više od 50 brendova TV i audio-video opreme. U ulici Agostina Neta broj 3 posetioce očekuje i specijalna rođendanska ponuda sa popustima od 10 do 50% na odabrane uređaje koja traje do 29. marta. Dobro poznate povoljnosti su i mogućnost kupovine na 24 rate bez učešća i kamate, besplatna isporuka za iznose preko 2000 dinara i bogat asortiman sa više od 20.000 dostupnih artikala. U novoj radnji, kao i u čitavoj Tehnomanija mreži, možete kupiti poklon kartice koje predstavljaju idealan poklon za slave, rođendane, svadbe, rođenja deteta, korporativne proslave i druge prilike. Ako niste sigurni šta je idealan poklon za vaše najdraže, nemojte rizikovati da napravite grešku pri odabiru, nego im omogućite da sami izaberu ono što im je potrebno iz bogatog Tehnomanija asortimana. Počeli smo da se družimo, svesni da ne treba da se zabavljamo jer ja sam imala potpuno svoj život u Njujorku, a on jako sređen život u Beogradu. Niko od nas ne bi napravio neki korak da promeni stvari i onda smo tako tiho to negde držali sa strane, dok se nisu javile sve veće emocije kada prosto bilo neizbežno da se vidi da li će neko da napravi neki korak. Posle godinu dana desilo se da je Vladimir prelomio, a to je bilo mnogo neverovatnije nego da ja prelomim, zato što sam ipak ja taj artistički tip, pa verujem u pravu ljubav, pa stalno režiram stvari koje imaju veze sa vezama i ljubavlju. Uvijek sam mislila da ću se ja nešto žrtvovati za nekoga i nešto uraditi. Međutim, Vladimir je napravio korake koji su potpuno iznenadili sve, njegove prijatelje i porodicu, i odlučio je da se preseli za New York i proba neki novi život. Nama se mnogo, za negde 4 godine zabavljanja, mnogo toga desilo. Pogotovo godinu dana pre nego što ćemo se venčati. On je negde bio uz mene maksimalno u sve moje porodične tragedije. Tako da partneri se tu mnogo pokažu, jer kad je neko uz vas, kad je to najteže i kad udari bura sa svih strana, onda znate da je vaš izbor bio pravi. Sezona venčanja samo što nije. Ukoliko ste i vi među onim srećnicima koje će ove godine izgovoriti sudbonosno da, onda vas u narednim minutima upoznajemo sa bogatim asortimanom Burmi Zlatare Panić, koja se i ove godine tradicionalno predstavila na 16. sajmu venčanja Wedding Weekend. Ove godine najpopularniji su ubedljivo gala modeli, to su onako malo luksuznije varijante Burmi u kombinaciji belog, žutog i roze zlata. Uvijek su popularni burme sa keramikom, one su onako vesele, interesantne, drugačije. I naravno tu je i naš outlet burmi, to su burme na koje smo već snizili cijene za 20%. A ukoliko ste neodlučni, takozvane engleske burme su modeli sa kojim ne možete da pogrešite. Pa u principu uvek je određeni broj mladenaca gleda samo klasične modele, dok naravno drugi gledaju i kombinacije boja zlata, kombinacije zlata i keramike. I naravno uvek su popularne i klasične burme. Za mladence koji žele klasične burme preporučujemo naše Panić klasične burme. To su jednostavni sredeni modeli od žutog, belog ili crvenog zlata. Te burme mogu biti ravne ili oble, sa kamenom ili bez. I to su onako neke tradicionalne burme koje su uvek popularne.
Novitet na našem tržištu, izuzetno atraktivne burme u kombinaciji zlata i keramike Mocha Play of Colors, također su čest izbor budućih mladenaca. Kolekcija Mocha Play of Colors su burme Zlatare Panić u kombinaciji zlata i keramike. To su onako dosta interesantni i drugačiji modeli i oni su također popularni i na ovom sajmu venčanja. Vladimir i ja smo već bili u velikoj vezi, živjeli smo zajedno, ali ja nikad nisam smatrala da je potrebno da mi to zvaničimo na neki način, jer ja sam slobodan duh i meni papir ne znači ništa i meni prsta ne znači ništa. Ali Vladimir je tradicionalista i njemu sve znači. Zapravo on je hteo da od jednog vrlo tužnog momenta napravi mnogo sreće. I to mu je jako uspelo. On je zapravo mene zaprosio na moj rođendan, dan posle sahrane moje mame, jer prosto nije hteo da ja pamtim taj rođendan kao najtužniji na svetu. I ta prosudba će ostati zauvek u mom sećanju, jer je on negde bacio u senku sahranu, koja je vrlo najtužniji moment, pogotovo kad sahranjujete roditelja. I potpuno je negde uneo ljubav i dokazao svu svoju ljubav tim momentom da na rođendan mi je dao prsten i prosto izgovorio te reči da želi da pamtim svoj rođendan isključivo po tako nekom lepom momentu i da od tog momenta želi da nam se samo lepe stvari dešavaju. Tako da jesam plakala, jesam izgovorila da grcajući. I tada sam razumela sve te žene koje plaču iz raznih svojih razloga. Tako da, evo i sad plačem jer ću uvek plakati kad se setim tog momenta, jer je za mene to značilo u tom momentu sve na svetu. I znala sam da je to čovjek mog života i da ne postoji ništa drugo sem da. Mladenci su svoje venčanje pažljivo osmislili i realizovali. U elegantnom stilu balska sala je bila dekorisana belim ružama, božurima i orhidejama, a romantiku su upotpunile srebrne i bele sveće. Pano dobrodošlice na ulazu vile je također bio oslikan. Pa iskreno, mi smo odmah tog leta otišli za Njujork i bilo nam je bitno da isplaniramo stvari unapred, jer je moralo da se planira 7000 km daleko i u 6 sati razlike. I mi smo znali da nećemo dolaziti za Beograd sigurno do venčanja, što je bilo sljedeće godine. Tačno za godinu dana smo se venčali. Tako da smo mi posle prosidbe odmah zakazali najbitnije stvari, salu, muziku i jedna od mojih najboljih prijateljica koja je praktično kao neka vrsta druge mame, starija je dosta od mene. Ona je Amerikanka i ona je žela da mi kupi venčanicu, jer je kod njih to običaj, ili kupuje mama ili kupuje svekrva. Ona je prosto žela, u tom momentu je bilo, naravno, moja mama je tek preminula i ona je žela nešto lepo da uradi za mene, tako da smo zajedno otišle u Pronovija salon u Njujorku. Odmah smo odabrali ovaj haljinu, ona je nju kupila. Tako da smo, do duše tamo se čeka ta haljina nekoliko mjeseci i to je sve ispalo savršeno. Vladimir je naravno svoje odelo za 2 minuta odabrao, kako to obično muškarci završe. On je bio jako mnogo umešan u planiranje venčanja, jer zapravo je njemu to celo venčanje i ta cela svečanost mnogo više značila nego meni. I sve smo organizovali u Vili Jeleni, koja je tebi poznata. Jer prosto tu nismo imali dileme, oboje smo znali da nam se to sviđa, nekoliko puta smo bili tamo i kumovi, znali smo kompletan prostor, kako se funkcioniše i mislili smo da je dovoljno reprezentativno za sve strance koje bismo doveli kao goste, što se naravno ispostavilo kao tačno, jer usluga perfektna, sve je bilo onako kako smo očekivali i strancima se jako dopalo, jer je prosto odiše Evropom.
Nakon što odredite datum vašeg venčanja i odaberete mesto svadbene proslave, na redu je biranje pozivnica. Njihovim pažljivim odabirom svojim zvanicama ćete pokazati koliko vam je važno da budu deo vašeg veselja i ujedno izraziti kreativnost. Bilo da želite da vaše venčanje izgleda originalno, nesvakidašnje ili skromno, vaše pozivnice za venčanje treba da budu u skladu sa vama i vašim danom iz snova. Vođeni ovom mišlju, čelni ljudi kompanije Pozivnice Terzić pred buduće mladence stavili su izbor od preko 500 vrsta i modela pozivnica za venčanje. Mladenci naravno mogu sami odabrati boju teksta, kao i fontove i različite te sličice ili detaljčiće u okviru pozivnice. Po svojoj želji, naravno. S obzirom na to da su mladenci često neodlučni, mi im ponudimo tekstove različitih stilova, ne znam, različitih stila, da li su šaljivi ili klasični, no, olakšavamo im tako i oni se brzo i odluče, ne gube vreme na to. Ukoliko želite da svoje zvanice oduševite ne samo pozivnicama, već i kompletnim ambijentom i propratnim detaljima, na raspolaganju su vam i brojevi za stolove, kutice za bombone, cvetne dekoracije za revere i mnogo toga što vaše venčanje može učiniti lepšim, sjajnim i nezaboravnim. Danas je trend kada mladenci žele da uklope sve, dakle i pozivnice i te dekoracije za stolove, sve u neku priču, da to sve bude povezano i da nekako sve to izgleda lepo, zajedno, ukopljeno. Dakle, to imamo u ponudi razne dekoracije za stolove, dekoracije inače restorana, mogu se dakle, odabrati razni ti motivi za dekoraciju, ukrasi. Posebnu pažnju svakako poklonite i ukrasnoj kutiji za koverte, koja će vam jednog dana biti i lepa uspomena. Pa imamo razne kutije, razne boje. Mislim, uglavnom su te kutije bele ili krem boje, sa različitim mašnama, detaljčićima, ne znam, perlicama, raznim srcima, oblicima i tako ukrasima tim. U njih možete naravno baciti poklon, mogu se sačuvati kao kasnije, kao suvenir sa venčanje ili kao prosto uspomena neka lepa, kao ukras, gde se mogu sačuvati te kao želje, ne znam, koverte. Sve ovo potražite na sajtu pozivnice.terzić.rs i na adresama Archibalda Rajsa 58 i Višegradska 12A. I dobro, kod nas je preovlađivala mlađa ekipa, jer to je prosto tako ispalo iz raznih razloga, ali i ovi stariji koji su bili, oni su se mnogo zabavili jer smo prosto imali, pokrili smo sve od evergreena, rock'n'rolla, ne znam, ex-jugoslovenskog rock'n'rolla do naravno nekog parčeta narodne muzike koja je za nas prosto bila neizbežna u smislu mora i tog nekog folklora da bude. Ne mislim na neprijatnu narodnu muziku, ali smo imali i DJ-a, imali smo baš onako eklektiku muzičkih stilova i mislim da je to isto obeležilo našu svadbu, gde su svi bili zadovoljni. Imali smo naravno i goste iznenađenja, jer prosto moj Vladimirov život su obeležile 90-te i samim tim smo morali da imamo blog 90-ih. Tako da je Beat Street na čelu sa Kusom nastupio u jednom bloku i to je bila potpuna ekstaza. To niko nije očekivao i svi naši, naravno, vršnjaci i prijatelji koji su kroz to prošli su završili na stolovima, stolicama i tako dalje. I mislim da to nešto što se prepričava i sada. A sve ostalo smo mi manje više uradili pomalo zapadnjački. Krenuli smo kasnije svadbu, imali smo crkveno venčanje. To je jedan bio lep moment jer smo ga napravili u crkvi Svetog Save, u maloj crkvi i bilo je dosta intimno, ali opet prepuno jer svi su došli, pogotovo stranci, da vide kako to izgleda kod nas. To je dosta drugačije u odnosu na ono što se dešava u Americi. Zatim smo imali građansko venčanje na terasi koji uz koktel i prosto klasičnu muziku koju smo tamo imali bio jedan potpuno novi utisak. Nekako smo hteli da sprovedemo sve da bude kasnije, ali da traje duže u noć. Jer sa tom količinom mladih mnogo je bolje da žurka traje duže u noć. Na manifestaciji Dani Italije, tradicionalno održanoj u Delta City-u, najpoznatiji italijanski kozmetički brend Colister predstavio je inovativnu, revolucionarnu i prirodnu liniju Natura, idealnu za vas, bez obzira na godine i tip kože.
Ovo je zapravo nešto novo, ali i tekako je trend poslednjih godina da se što zdravije hranimo, da istražujemo kakvog su sastava namirnice koje unosimo, ali mislim da je došlo vreme da povedemo račune i šta nanosimo na svoje lice. Tako da upravo takva je ova linija Natura, 95% prirodnih sastojaka i osnovni sastojak u sva četiri proizvoda ove linije je zapravo italijanska stevija. U srcu svakog proizvoda nalazi se energija dobijena iz super hrane, prirodnih namirnica sa visokim koncentracijama važnih hranljivih materija. Imamo organsku kremu za dan i noć, imamo ulje. Prosto ljubitelji nege lica koji preferiraju ulja znaju o čemu se radi, ali mislim da će najviše interesovanje zapravo da izazove osnovna organska krema. Zašto? Zato što se uz nju dobije jedna bukvalno činica koja omogućava da koristite kremu dan i noć, a jednom dva put nedeljno da napravite sebi tretman. Recimo, treba vam peeling, dodate malo smeđeg šećera i te kreme i imate peeling. Dakle, ne morate da kupujete posebno peelinge, maske, jer recimo ako imate u jednom periodu godine suvu kožu, dodate malo maslinovog ulja i imate savršeno pakovanje za suvu kožu. Bukvalno mogu reći i pet u jedan, jer za sve tipove kože je, možete da napravite različita pakovanja, a ujedno da koristite ujutro i uveče kao klasičnu negu, prosto za dan i noć. Dame mogu da pronađu sve kolistar kreme, pa i novu liniju Natura, već je u Jasmin parfumerijama i trenutno imamo akciju. Uz kupljen jedan proizvod, na naredni proizvod linije Natura dobijate 30% popusta, a na treći 40% popusta. Najlepše trenutke u vašem životu podelite sa nama, a mi ćemo ih učiniti još lepšim. Naš tim igra za vas. Stadion Event Centar, Zaplanska 32. Revolucionarni tretmani u pomlađivanju kože. Endermološki centar LPG je jedini u zemlji i regionu koji posjeduje estetsku platformu i mod za nehiruško zatezanje kože, lica i tela. Tretmani su za smanjenje bora, otapanje lokalizovanih masnih naslaga, celulita, broj 1 na Beverly Hillsu kod hollywoodskih zvezda, a za sve mlade i mladoženje na poklon besplatan pregled kože, lica. Za lice kao sa nastavnice, vaš endermološki centar LPG. Magazin Venčanje. Sve što treba da znate o organizaciji vaše svadbe u prvom srpskom magazinu o kulturi venčanja. Već 15 godina sa vama. Venčanje je uvek u modi. Mesec mart je i sve nam već miriše na proleće. Dok čekamo da nam najlepše godišnje doba i kalendarski stigne, predlažemo vam da uredite nešto lepo za sebe i posetite Endermološki centar LPG na Terazijama, gde se u susret lepšim danima neguju i naše poznate dame. Sigurni smo da ste do sada već čuli za revolucionarne tretmane u podmlađivanju kože, lica i tela, koji su zahvaljujući estetskoj platformi InMod od sada dostupni i u Beogradu. Ova jedinstvena platforma koja se sastoji od aparata za nehiruško zatezanje kože, lica i tela, traktora Forma Plus i Body FX, pravo sa Beverly Hillsa stigla na Terazije u Endermološki centar LPG. Toliko je prijatno i toplo, onako i cijela ova atmosfera umiruje. Meni baš to treba svoje dece i sa svim obavezama u kući oko dece koje imam. Prosto uživam da dođem na bilo koju vrstu tretmana lica i tela, ali ovo danas me je posebno onako uljuljkalo, uspavalo. Forma predstavlja najsavremeniju tehnologiju koja koristi radiofrekventnu energiju u cilju zatezanja kože i konturiranja lica i kao takav jedina je alternativa nehiruškom liftingu lica. Ja sam stvari za tretman koji inače popularno zovu Forma čula od prijateljice koja živi u Los Angelesu i onda pošto je bila ovde pre neki dan stvarno videla efekat, onda sam čula da ovde u Endermološkom centru imaju taj aparat, da je u stvari upravo stigao iz Beverly Hillsa.
Za Mariju smo odabrali BodyFX tretman za uklanje tih minimalnih lokalizovanih masti. Ona je zgodna i njoj samo je potrebno blago da se reoblikuje regija ispod zadnjice. Na internetu sam videla da se mnoge poznate voditeljke i manekenke u Hollywoodu, dakle u Americi, da pristupaju ovom tretmanu i drago mi je što to postoji ovde u Srbiji. Vrlo sam zadovoljna i jedva čekam rezultate. Osim za podizanje zadnjice, BodyFX aparat savršen je i za oblikovanje i za tezanje nadlaktica i regije kolena, što je uspešno probala Dragana Bačanek. Pa vrlo sam zadovoljna, bilo je vrlo prijetno, to sam i očekivala pošto je ovo već neki, ja mislim da, treći tretman. Radila sam BodyFX, ovaj novi aparat koji su dobili u LPG-u i potpuno sam oduševljena. Ukoliko i vi želite da tople dane dočekate u top formi i zablistate poput naših poznatih dama, predlažemo da zakažete vaš tretman u Endermološkom centru LPG i proleće može da počne. Iako smo mi svadbu imali u julu, sred jula, kada je najtoplije i trebalo bi da bude sve savršeno, dan pre toga je kiša lila 24 sata. I ja sam već stres doživjela zbog toga jer sam mislila kako ću po Blatnjevoj ulici da idem u venčanici, kako ću ovo, kako ću ono. I kiša je lila i kad smo ustali. I ja sam već bila u lošem raspoloženju, da li je moguće da mi pada kiša na svadbu, da li ovo, da li ono. Međutim, od momenta kada sam ja izašla i ušla u kola da krenem u crkvu, sunce je izašlo. I sunce je sijalo naredna 4 sata dok smo mi obavili venčanje na terasi, dok smo sve uradili. I ja sam bila presrećna što se taj moment desio i krenulo je zezanje, sve se desilo, ali od celog tog umora dan pre ili od nedelju dana pre da smo dočekivali goste, smeštali goste, izvodili goste, bavili se njima i minimalno se bavili samo, pošto smo sve stvarno uradili na vreme za svadbu, ja sam samo onako ušniravala stvari te nedelje. Prosto umor me je toliko savladao da jedino što sam definitivno bila sam gladna i zamolila sam da mi donesu hranu gore u apartman. I nas dvoje smo večerali ono u 3:30 ujutro i legli da spavamo. Moji roditelji su imali sreće da provedu divnih 40 godina zajedno i to je jedna vrsta filmske priče. I onda kad gledate u svojoj kući da sve moguće i da se svi brodolomi prevaziđu i da ljudi prolaze kroz užasne momente, ali ipak isplivaju na površinu, onda znate da i vi to možete. Jer u današnje vreme mislim da se ljudi jako lako razvode. Mislim da niko više nikoga ne trpi, ni zbog čega. Mislim da je emancipacija i feminizam doveo do propasti braka. Iskreno, ja jesam vrlo nezavisna žena i zarađujem svoj novac od 15. godine života, ali nikada nisam verovala u to da sve treba i moram sama. Jer onda ne bi postojalo to zajedništvo i ne bi postojao muškarac kao osnova i kao neka vrsta stene na kojoj mi treba da se oslonimo. Na kraju krajeva onda bi trebalo sve same da rađemo sebi decu i same da budemo do kraja života i tako dalje. Mislim da to nije filozofija života koja meni odgovara. I drago mi je da sam u životu našla muškarca koji jeste stena i koji je, s ponosom mogu da kažem, negde korak ispred mene, što je jako važno da jedna žena bude ponosna na svog muškarca. Da u bilo koju sobu koju uđe bude ponosna što je taj čovjek baš njen muž i što je on taj korak ispred nje, jer smatram da partner treba da vas motiviše da učite, da postanete bolji, da rastete s njim. Dragi naši, to bi bilo sve za današnje druženje. Ukoliko ste nešto propustili, posetite naš YouTube kanal Venčanje od A do Da. A ja se naravno zahvaljujem Akademiji Šobota, Bojani Dereti za make-up, Tanji Šoboti za frizuru, salonu Venčanica Dar za haljinu, kao i hotelu Heritage. Vidimo se za 7 dana. Prijatno!